Iza Narodnog pozorišta Pirot je još jedna uspešna sezona. Plan za 2021-2022 je u potpunosti realizovan. Dve premijere i još tri predstave koje su glumci Pirotskog teatra igrali videla je publika širom zemlje. Interesovanje je bilo izuzetno, ocene kritičara pozitivne. Učestvovali su na svim prestižnim festivalima u zemlji i na to su posebno ponosni. Jugoslovenski festival u Užicu koji se zove Bez prevoda, regionalni, Dezire, međunarodni festival u Subotici, naravno na Joakimu Vujiću, na festivalu prvoizvedenih tekstova u Aleksincu i ono što je negde prosto kuriozitet, mi smo jesenas igrali našu predstavu Strah u Narodnom pozorištu u Beogradu u dva termina, znači to se nama bar nikada nije desilo, ali ne znam da se i drugima desilo. Sve te predstave, svi ti festivali su prošli fenomenalno, sa nekih smo se vratili i sa nagradama, kao što je sa Joakima, gde su Milena Depolo i Patrik Lazić za predstavu Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice dobili nagradu za inovativni pristup pozorištu. Njihov rad prepoznali su i nadležni u Ministarstvu kulture, pa su Narodnom pozorištu odobrena dva projekta, ukupne vrednosti 1,5 miliona dinara. Za obnovu svetlosnog parka biće iskorišćeno 1,000,000 dinara. Aplicirali smo za ta sredstva, nisu dovoljna za ono što smo mi tražili, a radi se o našoj rasveti pozorišnoj. Mi smo dosta oskudi što se tiče osvetljenja. Tonski deo parka smo dosta dobro rešili, ali ovo nam je bilo ostalo i godinama se mučimo oko toga, tako da je sala maltene bila neuslovna za ta neka veća gostovanja gde se zahteva velika scena sa zahtevnim osvetljenjem i nadam se da ćemo sad sa ovim parama i ovo što treba da uradimo da će to biti jedna reprezentativna sala u ovom delu Srbije. Mi smo dobili od ministarstva 1,000,000 dinara, što je malo kažem, nedovoljno za sve to, ali u ovom trenutku bit će sasvim dovoljno da obnovimo bar te reflektore, ono što je najneophodnije, jer godinama se nije ulagalo u taj svetlosni park. Preostalih 500.000 dinara bit će iskorišćeno za realizaciju nove predstave, čija se premijera očekuje na jesen. Pre letnje pauze Narodno pozorište će sa dva programa obogatiti Pirotsko kulturno leto. Na sceni Doma kulture 6. jula od 19:30 biće izvedena predstava Nemam da platim i neću da platim. Biće to poklon svim ljubiteljima pozorišta jer je ulaz besplatan. Za 14. jul od 20:30 na Crvenom trgu planiran je program pod nazivom Glumci govore poeziju uz muzičku pratnju Bojane i Mimija.